Aranđelovac je ponovo na evropskoj mapi kada je karate u pitanju. Zlatna medalja u Turskoj na evropskom prvenstvu pripala je Jovani Preković i njenom treneru Roksandi Atanasov, pa pre svega sve čestitke i jednoj i drugoj. Hvala puno. Hvala. Jovana, otišla si u Tursku prosto sa bremenom favorita. Koliko ti je to pomoglo ili ti je možda otežavalo? Pa nije mi ni pomoglo ni otežavalo, išla sam spremna da dođem do finala i odlučno sam finale odradila i osvojila zlato. Prosto, evo, od prošle godine si ušla u seniorsku konkurenciju i prva takmičenja, ti si već krenula sa osvajanjem medalja, u ovoj godini si krenula izuzetno uspešno, Premier liga, zatim Rotterdam. Pa jeste tako. Od prošle godine sam uzela kategoriju do 61, gde sam se borila sa vice šampionkom Evrope, Sanjom Cvrkotom, koja se povredila, nažalost, u tom trenutku i iskoristila sam maksimalnu priliku da dođem do medalje, gde sam prošle godine osvojila 3. mesto na evropskom prvenstvu i ove godine potvrdila kvalitet. Zaista smo krenuli dosta da radimo kada smo ušli u olimpijski program, u olimpijski ciklus, kada je sam karate ušao u olimpijske sportove i mislim da smo počeli zaista jednim dobrim tempom i nadam se da ćemo tako i nastaviti. Kako je izgledao put do finala u Turskoj? Pa izgleda, prvi meč sam radila sa Mađaricom, gde sam malo bila napeta, stegnuta i malo sam bila i uplašena. Posle toga je sledio meč sa Ruskinjom koji mi je bio preloman, gde sam gubila ceo meč i na kraju poslednjih 10 sekundi sam uspela da napravim 3 poena i preokrenem meč. Posle me čekala Crnogorka, koja je po meni bio jedan od najtežih mečeva, zato što mi devojka stvarno ne leži, njen stil borbe, ali sam uspela nekako da je nadmudrim i dođem do polufinala, gde me čekala Turkinja, koja je bila takođe favorit i nju sam uspela na mudar način da dobijem i dođem do finala. Finale, Roksanda, da li je teže palo vama ili Jovani? Svakako meni. Mislim, to se vidi i po snimku meča. Jednostavno, Jovana je na ovom takmičenju demonstrirala jedan vrhunski karate. Ono što je najbitnije jeste perfektnu psihološku stabilnost koja, moram da vam kažem, ja koliko godina sam u karatu i koliko putujem po takmičenjima, se retko gde viđa. Zaista 2 ključna meča je preokrenula u poslednjim sekundama, bila je jako mirna, staložena, skoncentrisana. Jednostavno svi su verovali do zadnje sekunde da je moguće da se pobedi, što je ona pokazala i stvarno demonstrirala silu na taj način. Po meni Jovanino finale je bilo jedno od najlepših finala, bilo je neizvesno do samog kraja, čak i u regularnom delu meča. Po analizama našeg stručnog tima, naše federacije, trebalo je da bude rezultat 2:1 za Jovanu, ali se radi o tome da je Jovana najmlađa u toj kategoriji od osvajačica medalja. Rekli ste na početku da je ona otišla kao favorit, otišla je kao jedan od favorita za medalju, ali svakako mislim da su samo oni najsmeliji mogli da pretpostave da će Jovana baš biti prva. U finalnom meču Lucy Ignas, prošle godine smo gubili od nje 3 puta na velikim takmičenjima, na svim velikim takmičenjima, i na evropskom, i na svetskom prvenstvu, i na mediteranskim igrama, i to pri nerešenom rezultatu. Znači, jednostavno odlučivale su nijanse ko će biti šampion. Ove godine u Parizu na superioran način Jovana je pobedila. Mislim da je to bila i dobra psihološka polazna tačka i za Jovanu i za naš tim u ovom meču. Francuska respektuje Jovanu, ne samo Lucy, nego i njeni treneri, tako da nam to govori samo o tome koliko je Jovana ozbiljan takmičar. Upravo kada je došla do finala, Lucy Ignas, znamo koliko medalje iza sebe ima, tako da sigurno da i sudije na neki način su je respektovale. Upravo to. Po nama je u regularnom delu meča trebao da bude rezultat 2:1 za Jovanu, ali jednostavno neke momenti, neke situacije sudije nisu reagovale, što je i normalno kada radite sa jednom velesilom kao što je Francuska, jer oni imaju mnogo jači sudijski lobi. Međutim, Jovana je bila jača i od protivnici, i od sudija i jednostavno, stvarno na fenomenalan način zadnje 2 sekunde preokrenula rezultat na 4:2, što je bio neki vrhunac svih naših emocija i zaista je bilo fenomenalno i za takve trenutke vredi živeti.
Eto, Jovana, svrgnula si vice šampionku sveta, do subote aktuelno šampionku Evrope, sada si ti na tom tronu, trenutno si prva na svetskoj listi, ovo je odličan put, eto, ka Tokiju. Naravno da jeste. Iskreno nisam još ni svesna da sam prvak Evrope, nemam trenutno nikakvog osjećaja, nadam se da će kada prođu sve ova cela buka da mi dođu emocije. Šta da vam kažem, ja sam zaista prezadovoljna, presrećna i naravno idemo ka olimpijskim igrama, da osvojimo normu što pre i da dođemo do Tokija. Roksanda, vi ste nekako u Jovani još sa 4 godine prepoznali taj šampionski mentalitet i kada su krenula takmičenje i osvajanje medalja, vi ste uvek govorili da to nije njen maksimum, pa koji je njen maksimum? Pa, iskreno da vam kažem, Jovana je trenutno radila sa nekih svojih 60%, da ne budem neskromna, znači da budem skromna. Jovana je neko ko je na početku jedne ozbiljne sportske karijere. Smatram da zaista imamo dobru startnu poziciju za borbu za ulazak u 10 iz kategorije na olimpijadi. Šta da vam kažem, ono što je najbitnije kod Jovane jeste njena glava, zato što ima savršenu glavu za sport, znači stvarno to je njen najveći kvalitet, nije borac koji je šablonski borac ili koga može neko lako da pročita, nego je neko ko radi pametan karate. I stvarno mislim da imamo još puno da radimo, nama već od narednog meseca predstoje uvođenje nekih novih stvari, će se sada svi vrlo ozbiljno baviti Jovanom Preković, ali mi ćemo uvek se truditi da budemo 2 koraka iznad njih, tako da zaista mislim da ako nas posluša i zdravlje i sreća i naravno neka viša sila koja je uvek uz nas, da ćemo jednostavno uspeti da ostvarimo svoje snove, a pre svega da ostvarimo Jovanin san. Pobednički mentalitet se ogleda i u tome da se ne osvrćemo na ono što je bilo, makar to bili sve sami uspesi. Jovana, mnogo toga je tek pred tobom. Koja su naredna takmičenja? Naredna takmičenja očekuje me Premier Liga u Toledu, gde naravno treba da nastavim sa treninzima. Kao prvak Evrope nadam se da ću dobiti poziv na svetske igre koje se održavaju krajem jula, što je za nas karatiste zaista veliki uspeh da odemo tamo. Ja sam se iskreno borila za to i naravno cele ove godine samo imat ćemo lige i serije A koje su jako bitne za sledeću godinu, da se, kao što sam rekla, već pripremamo i dođemo do norme. Karate klub Knjaz prosto je velika porodica talentovane dece, svi su nekako imali uzora u Roksandi, sada si i ti tu kao primer kako se trudom i radom dolazi do najboljih rezultata. Uvek si imala podršku i društva iz kluba. Naravno da sam imala podršku od celog kluba, od sve te male dece pa do seniora, zaista smo dosta trenirali i dosta je, kao što sam rekla, rada i truda uloženo u samom karate klubu Knjaz i što se tiče mene i zaista sam presrećna što imam tako jedno lepo okruženje, jedno zdravo i iskreno okruženje oko sebe i mislim da je to jedan od razloga što sam ja osvojila ovaj uspeh. A nekako čini se da ta generacija je upravo zlatna generacija. Bogdan Đukanović, sestre Vulinović, sestre Preković, Lekić, čini se da je od njih sve nekako krenulo. To je moja prva generacija za koju sam ja i najviše vezana i mislim da se u trenerskoj karijeri tako nešto baš ne ponavlja puno puta. Znači da imate jednostavno da toliko srcem uđete u nešto da vam oni postanu kao sopstvena deca. Ono što je meni ovo je uspeh cele te generacije, cele te ekipe, uspeh i karate kluba Knjaz i Uroša Vojnovića, Aleksandra Ivanovića i Jovane Vulinović i Tanje i svih onih koji su jednostavno utkali svoj rad u ove uspešne godine. Ono što je meni žao jeste da je pored Jovane verovatno moglo još 2-3 ljudi iz te generacije da budu sada u reprezentaciji Srbije. Međutim, život je surov, opstaju samo oni najjači i ona je pokazala da zaista to želi
onako na pravi način, žrtvovala sve i se podredila karateu i jednostavno došla do ovoga. Ali hoću da vam kažem da zaista i svi ti iz generacije koju ste spomenuli su imali toliko kvaliteta, bar fizičkog, da budu negde tu, da predstavljaju Srbiju u ovom momentu. Prvo, vi najbolje znate koliko je težak put do šampionske titule, ali ste, kada ste završili sportsku karijeru u tom takmičarskom smislu, odlučili ste se ponovo da pravite šampiona. Jeste, upravo ono što ja nisam... Kažu da je dobar trener onaj koji napravi boljeg od sebe. Ja stvarno mislim da sam na pravom putu da postanem dobar trener i mislim da će Jovana biti mnogo, mnogo bolja nego što sam ja to bila u rezultatskom smislu. Na osnovu rezultata koje si do sada postigla, stipendista si Ministarstva omladine i sporta. Da, na osnovu rezultata sam osvojila stipendiju, uspela da je zadržim, takođe to je fakultet Unije Nikola Tesla, zahvaljujući Draganu Tonasovi, dekanki Ivanki Gajić, uspela sam da osvojim stipendiju na privatnom fakultetu, što je zaista veliki uspeh i zaista mi je drago što su uspeli da mi pruže takvo jedno obrazovanje gde mogu zajedno sa fakultetom i sa sportom da dobijem i... A kakvi su uslovi, da li možeš da postigneš sve to i učenje, vežbe, kakvi su uslovi za treniranje u Beogradu? Pa uslovi su normalni, imam se normalne uslove, trudim se da ispratim i fakultet i sport. U Beogradu malo radim u teretani sa Nemanjom Pažnjim, zajedno mojim kondicionim trenerom. Malo putujem za Aranđelovac da odradim karate, tu i Roksana koja isto sve prati zajedno sa mnom. I znate kako, ako se dovoljno potrudimo i dobro organizujemo, može se da se postigne što se i vidi. Kakvi su planovi? Govorila si da prosto, verovatno, eto, Roksana, da je praktično tvoja sportska majka, da li planiraš možda da kreneš nekim njenim stopama kasnije, neki trenerski posao? Pa znate kako, kad se završe olimpijske igre, ja ću zaista znati šta ću raditi dalje. Sada mi je cilj do 2024. da dođem do olimpijskih igara i potrudim se da osvojim zlatnu medalju. Evo, jednu značajnu si donela u Aranđelovac, verujemo da i naši sugrađani znaju to da cene. Kakve su bile reakcije, da li si uspela da se vidiš sa svojim prijateljima? Pa nisam uspela još, sa nekim dragim ljudima koji su blizu mene sam uspela, ali večera će se održati proslava gde će svi doći da proslave moj uspeh, da mi ulepšaju dan i tada ću iskoristiti priliku da se zahvalim svima koji su me podržavali, koji su stavili uz mene i bit će mi, nadam se da će sve lepo proteći. Roksana, da li je veća radost, eto, da li možeš zapravo da se vratiš u to vreme kada si ti osvajala medalje tada ili evo sada svako takmičenje sve veći uspesi? Da, moja medalja seniorska je bila pre 19 godina, mi već 15 godina nemamo seniorsku prvakinju Evrope. Jovana Preković je 4. žena u istoriji srpskog karatea da je uspela da osvoji prvenstvo Evrope i zaista od toga, znači 2 titule od 4 žene iz Srbije, odnosno Jugoslavije, 2 su iz Aranđelovca, to govori da je definitivno Aranđelovac grad karatea, da dolaze šampioni koji će biti, rekla sam, i bolji od nas koji smo probili neke puteve i jednostavno našoj sreći nema kraja, presrećni smo i nastavljamo odmah sa treningom već sutra. U sportu nikad ne postoji juče, uvek se ide napred. Hvala vam puno i na vremenu i gostovanju i još jednom sve čestitke. Hvala i vam.